dobro, neka bude po tvom. Zaboravit ćemo Uzicu. Trebalo bi da bude tu. A bi trebalo da bude gde? A, tu je. Moj drugar. Moj drugo ja. Moj drug. Moj dobar drug. Moj stari dobar drug. Moj pravi prijatelj. Tvoj odvratno. Svakog dana kad se vratim iz škole, on se ovako ponaša. Strašno mu je drago što me vidi. Zašto mu ne kažeš da je danas nedelji da nisi bio u školi? Ti me prosto izluđuješ.